nego daj, javi se ti za mjesec dana, pa ćemo popričati. Dogovoreno, a? Dogovoreno. Nego malo da zaboravim. Da, redaktor Križanog lista me zvao, kroz kaže da spune Prokovi u konkurenciji za najbolji tim u godinu. Koja je konkurencija? Prokoš Jerembek. A nagrada je moja. Heinrichu. Šta sad? Dobro, nije sad možda vreme za to, jel ti pišeš nešto, a? Ma reci ti meni, da li je moguće da čovjek ne može da napiše nešto dobro ako je srećan? Dobro, sad pusti sad to, nego moram da te upoznam sa jednom devojkom, Katarinom Prinzheim. Jao, ko je ta? A, njen otac je profesor matematike na fakultetu Alfred Prinzheim. Što je da pozdravite? Zato što su devojci novo dopali svoji bude brokovi, njen otac je moj dobar prijatelj i ona je prosto poželjala da te upozna. Dobro, nije je. I nemoj sada da je Goethe napisao svoje prvo veliko delo sa 50 i slične stvari. Heinrich Mann nikad neće napisati remek delo, nego da ga ne sam u ovoj novelu, rado ću je pročitati i rado ću je štampati. Samo zapravo, sada je vreme za još jednu. Bilo čemu, bile princeze, trolovi, bilo šta, cela Nemačka će to čitati. Dobro za tebe, dobro za mene, a naročito za Heinricha. Razmisli to. Wow! Ej, zdravo! Ej, nisam te očekivao. Ha, nisam ni ja. Pročitao sam tvoju FG. Stvar? Da. I? Knjiga ti je... Sranje u tri. Šta je? Već tri meseca kucam na Fischerova vrata, tri meseca! Šta je sad? Šta je sad? Jel treba da ti se možda izvinjavam zato što si ljudima dopala moja knjiga? Je to? Kako ti je žena? Dobro. Hvala da pitaju. Vrlo dobro. Odlično, odlično. Razvodimo se. Meni ne ide. Mesec, da. Ti si, otko ti. Smrt u Veneciji je smrt dobrog ukusa. I ovo ne pusti. Piše svog protiv svog dana. Mislim, u svakom slučaju, možemo izazvati senzaciju sa ovim ako stvarno hoćeš da se to objavi. Da li bi moja dela prolazila bolje da nisam ti pogledao? Verovatno. Ne pade mi na pamet da je ružan i tako mu i kažem. Idem. Žao mi je što sam uopšte dolazio. Posle nisam mogao da mu se izvinim. Nisam imao hrabrosti da mu se izvinim. Kad čovjek ima šestoro dece, ne može da ih voli sve. To je istina. Uvek sam mislio da ćerke nisu ništa posebno, da u sinu ima više poezije, da je sin nastavak mene. A vidim da je i Klaus počeo da piše, mora da si ponosan. Mihajl, ja bih pokušao da se ubije. Ma mislio sam da će biti drugačiji. Nadajmo se da neće biti kao mi. Kakvi bi trebalo da budu? Ne znam, drugačiji prosto. Ušao je pa na dormin, znala sam lekara. A možda čovjek poput mene i ne treba da ima deca. Mogu bi da se ponašaš prema njemu kao prema sinu. Plašiš se da će tvoji sinovi biti kao ti ili još gore da će biti kao ti, ali se neće stideti toga ili još gore. Da neće biti ni nalik tebi. Šta ti je to? Da se ti stidiš svojih osjećanja. Ne, ne stidim se osjećanja. Napisao si da si bio zaljubljen u Mariju Albrecht. Možda to, verovatno da je to, ali nema potrebe da to iko čita. Lažeš. Da hoćeš. Ti si napisao da si zaljubljen u Mariju, možda u Hansa. Da si zaljubljen u Hansa. Dobar dan. Ja umem da kontrolišem svoje nagone. Čitav život ih držim pod kontrolom. Moja je dužnost da imam
imam ženu i decu. Šta ti ko? Ženu i decu, to moram da imam. Aj, pa što vas? Pa ti imaš ženu i šestoro decu. Vidi je, bolestan, zar ne vidiš to? Imam porodicu. Mars Brod, Karol Čapek, Herman Melvir, Robert Muzil, Erwin Piscadora, Marcel Prostilka, Braj. Bio bih vam veoma zahvalan ako biste me sada na mesto ovdje. Ozbiljno? Da. Arthur Schnitzler, Theodor Dreiser, Friedrich Engels, Albert Einstein, Jonathan Swift, Mark Twain, Ernst Stover, Lev Trotsky, Alfred Adler, Anna Freud, Sigmund Freud, Maxim Gorki, Frank Wedekind, Oscar Wilde, Stefan Zweig, Jaroslav Hašek, Francis Fitzgerald, Verne Kandre, Ernst Hemingway, Eden von Horvath, Victor Hugo, Aldous Huxley, Rudolf Steiner, D.H. Lawrence, James Joyce, Jack London.